Dobrodošli u izložbeni prostor Kuće Legale. Večeras imamo izuzetnu čast i zadovoljstvo da otvorimo izložbu jedne od naših najvećih umetnica i akademika Olje Jerovića. Naša velika umetnica, akademik Olga Jerović, je i prvi novi legator Kuće Legale, što znači da je svojim pokretnim legatom od 44 skulpture zapravo učestvovala i u samom formiranju ove gradske institucije, koja ima zadatak da se stara o legatima Beograda, koji predstavlja svakako jedan od najznačajnijih segmenata naše kulturne baštine. Kako objasniti materiju Beograda? Htio sam zapravo stvoriti duhovnu dimenziju koja je podignuta na jednu ideju forme. Tako da, sam naziv ima jednu vrstu paradoksa, a mogu se nadovezati na jednu čuvenu rečenicu Olge Jerović koja je rekla "This is the unity of opposite forces." Mogu jedino reći da sigurno je za Olgu velika stvar da doživi treću veliku retrospektivu posle jedne u Muzeju savremene umetnosti 81. godine, potom u Akademiji nauka i umetnosti 2001. Ovo je danas treća velika izložba, što je sigurno za nju emotivna satisfakcija, a za svih nas, a posebno mislim za mlađe generacije, da najzad vide na delu kako izgleda jedan od najkrupnijih, najznačajnijih opusa, ne samo u vajarstvu, nego u ukupnoj umetnosti Srbije i cele Jugoslavije u drugoj polovini 20. veka. Sećam se, to je bila ta prva ekipa, 52. Miša Popović, Vera Božičković, Đorđe Ilić, Jelisaveta Šober, Marija Maskareli, Filo Filipović, Koka Janković, Matija Vuković, ovde je bio Dukić, onda ovaj Jovanović, pa gore Desa Stanić, Zoran Petrović. Da, to je bila na prva ekipa koja je stvorila imidž po samištu kao košnici. To je vrilo, to je bilo neverovatno. Tu je uvijek bila jedna, što da vam kažem, revija automobila koji su dolazili da nas posete. Bilo je živo. Znate kako, onda smo se rađali, kako ko šta napravi. Ej, dođi da vidiš! Onda ovaj, šta kažeš? Onda, sa sećem, bilo je dinamično i lepo smo se družili. A sad je pustoš. U jednom trenutku grupa Prostor 8, ja sam učestvovala na prvoj izložbi i posle više nisam. A onda je bila grupa Samostalni i tu sam jedno vreme bila, pa opet nisam. I oni su opstajali jedno vreme pa su se rasturili. Nije bilo šanse za neku, kako da vam kažem, intenzivnu saradnju. Ali smo onda mi, bogovi, sami plaćali sve. I katalog, i galeriju,
sve. Nije to bilo tako lako. Ja sam dobila stipendiju od mesec dana, ostala sam 5 meseci. Da li možete sebi predstaviti kako su se te pare razvukle? U stvari, nisam jela ništa drugo osim bageta. I jedini trošak mi je bio, plaćam stan. A onda su mi slali od kuće pakete, šunke, jaja. Sve, da. A kad je to bilo? Koje godine to je? 55. 55. Ja sam slučajno držala jedno predavanje o mladoj jugoslovenskoj skulpturi u društvu Front Jugoslavije. I tamo nalete na neku novinarku, Visokta, koja se jako zainteresovala za celu tu stvar i za mene, i ona me uzme pod svoje i krene da me šeta po parijskim ateljejima. Tako sam ja, zahvaljujući njoj, videla već ne znam koga sve ne. Stalija, Brankusija, Jerju za Silvu, Robert Millera, Arpa, ne znam koga, nisam vidjela. I to je Etienne Martena. I to mi je bio uvod u stvari ženevrišće u ono što se zove savremena umetnost u svetu. Lubarda je bio umetnik koji je prvi, zaista prvi u tim uslovima, ostvario pravo na lični jezik. I po tome je on značajan za sve nas i za mene ogromno. On mi je dao hrabrosti da ja uđem u ovu avanturu. Ja sam bila student Sretana Stojanovića. On na moje otvaranje nije došao. Ali je došao tamo tokom izložbe, ja sam se zatekla. On je stao na sred galerije, okrenuo se ovako oko svoje osovine i gleda me i kaže, ja ovo ništa ne razumem. A ja kažem, profesore, ja sam bila vaš đak. A si bezobrazna, rekao, masa, plan, proporcija. Bilo je puno ljudi koji su bili vrlo u toku i koji su služili. Podignuto je more spomenika, bilo je razne konkurse, ja sam jedno vrijeme učestvovala naprasno. Nikad ništa nisam dobila kao realizaciju. Pa sam onda odustala, jednostavno i onda sam krenula u svoj posao na bazi određenih principa koje sam otkrila putem čisto empirijskih razmišljenja. Kad mene neko pita, pa ko je na tebe utjecao? Rekao, niko. Kako niko? Lepo niko. Priroda. I tjeste prirode. Najviše sam naučila u muzeju prirode. Znate, kad vi sa posebnim okom gledate te oblike prirode, pa to je jedno bogatstvo, nepresušno. A sad ako umete da čitate oblik i ga onda prevodite u problem. Ali onda u stvaralački problem. Pa rekao, tu sam učila.
trijenale. I na tom trijenalu sam ja izlagala jedinu veliku skulpturu koja je bila na polju i unutri dve večer. I sad najave posetu Tito, Jovanka, Naser, Valjaš, šta ja znam, i Aleksa Trbonović koji je bio komesar, naredi izlagačima da se nađu pored svojih dela. I sad zajde, odem ja tamo, stanem pored svoje skulpture i nailazi kohorta Tito, Jovanka, Naser i tamo šta je tako da se zna. Sad dolaze u ovaj prostor gde sam ja. A Jovanka meni priđe i ovako rukom Tito pokazuje na mene, kaže ovo je Olga, a on kaže Jančić. Ja ne mogu da menjam identitet zahvaljujući maršalu, rekao ne, nego je Jevrić, on se navršti. A u to Nasar, Valedna, mene pita, and what that represents? Šta to predstavlja? Ja se nađem u nebranom grožju. Niti znam tako engleski da mogu da odgovorim na takvo pitanje koje je vrlo precizno. Sad ja moram da odgovorim jednom imenicom. Šta predstavlja? I onako, pa, kažem, unity of opposite forces. Jedinstvo suprotnih sila. On je bio tako zabezeknut da je to ponovio. Unity of opposite forces. Rekao, yes. I odošao. E tako, to su te male, retke anegdote, ali zanimljive. Nisam bila zaposlena, nisam mogla da nađem nikakvo zaposlenje, nisam imala poslove. Životarila sam ovako zahvaljujući familiji koja me je izdržavala. Mm-hmm. Pa kad padne nešto, onda to rastegnem, pa onda s tim putujem. Ali nešto razmišljam, sve je dobro. Sad kad budem definitivno morala da ovaj materijal, ovo sad mi, ovo je sad moje. Uh-huh. To ne može moje da ostane. Onda ću kući legata da dodam nešto od ovih postojećih većih formata, recimo ovo, ovo tu. A nešto ću da dam u akademiji, portrete ću da prebacim kući, pa ću onda, pošto ne imam potomstvo, to ja sad fantaziram, taj stan u kome sam ja sa sestrom, ostaviti kući legata, s tim da to bude ovaj, materijal figurativni tamo, da? Nisam izlagala figuraciju, nikad. Pa da napravimo jedan režim, da se u tu kuću legata ulazi dva puta godišnje, na dan moje smrti i na dan mog rođenja. Padala je kiša jedna. Ja dođem na Waterloo Plain, tamo više nema ništa, ostao je negde na podu, neki se zaboravljen dugme neko tako. Ja sad šetam tim Waterloo Plainom, nigde žive duše, kiša pada na koruminja i idem polako i kako idem gledam u tle, ne bi li našao nešto. I primetim, a nigde žive duše, nekog na biciklu koji je jurio oko
padalo pred. U jednom trenutku ja primetim da on ostavlja bicikl pored jednog drveta i upućuje se prema meni. I sad on meni pristupa i nešto me pita, ja kažem, ne razumem koji jezik, rekao francuski. Kaže on, u šešerke kušuz, tražite nešto, koji, ko? Ja kažem, mu nam perdiv, izgubljenu dušu. On se na to okrene ovako, ako on se vide. Mislim da sam luda. E, tako. To vam je jedna priča i znam šta je vam. Tako se rado sečem. Završila sam muzičku akademiju 46. i od onda slušam muziku, ali ne sviram. Tako sam kompenzirala moj odnos prema muzici.